Pitanje vez pozajmice. Primjer ako mi se obrati pojedinac ili organizacija kojima je potrebna veća suma novca. Da im je pozajmim, ili kako već. Ja uzmem, se razumiješ šta? Primjer, ako mi se obrati pojedinac ili organizacija kojima je potrebna veća suma novca. Znači, jednom se čovjek obrati organizacija koja treba veća suma novca. I ja uzmem i napišem poruku i pošaljem nekoj braći kako ta organizacija traži pozajmicu na godinu dana. Jedan brat se javi da će on pozajmiti pare. Poslije par dana brat donese meni pare, tom koji je rekao da ta organizacija treba, jel tako, pozajmicu, te ja iste proslijedim toj organizaciji. Poslije isteka tog naznačenog vremena, kontaktira me brat koji je pozajmio pare, znači došlo je vrijeme vraćanja, jel tako? I kaže, ja kontaktiram organizaciju koja je pozajmila te pare i kažem da i brat, da brat želi da mu se vrate pare, kako je bio dogovor. Kažem da im stupe u kontaktu u vezi povratka te da se dogovori. Znači, se dogovori organizacija i brat koji je šta pozajmio pare. Posle nekog vremena ponovo me kontaktira brat koji je pozajmio novac te mi kaže, ja hoću da mi ti završiš ovo oko vraćanja ostatka novca koji su mi oni dužni. Jer sam ja bio taj koji je poslao poruku i tražio novac za tu organizaciju. I koji sam im poslao taj novac koji je pozajmljen. On je bio u kontekstu. Moje pitanje je koliko je moja odgovornost i jesam li ja dužan da tražim od te organizacije da vrate ostatak novca tom bratu. Zapetljano. Ponekad je bolje ne imati, jel da? Čovjek traži od nekoga pozajmicu za druge ljude. Ovdje imamo dva momenta. Imamo kada ja tražim pozajmicu, pa sam ja u stvari uzeo pozajmicu, dajem je nekome. Ja sam odgovoran. Jel u redu? Ja snosim svu odgovornost. A ima nekada, ja kažem, braćo, naš brat Muhammed, naš brat Mujo, Jusuf, nije bitno, je u teškoj situaciji i obratio se meni, traži ko bi mu mogao pozajmiti pare. Ja sam u tom slučaju samo šta? Taj koji prenosi njegovu potrebu jer njemu je neugodno ili ne zna ili nema puta i načina, ne zna ljude da dođe do njih kome bi se obratio. U tom slučaju ja ne slušim nikakvu odgovornost. Ti koji daješ nego dobro, a ko je taj čovjek koji daje pare? Garantuješ ti za njega i ako on ne vrati, da ćeš ti vratiti. To je potpuno drugo pitanje. Ali ne znam ja, ću ljudi se obratili meni. Ja vas obavještavam ovdje na skupu da ta organizacija u Tuzli, u Sarajevu, u Mostaru, ne znam, u Zenici, u Bihaću, traži šta? Pozajmicu. I neko se javi da pozajmio, ja javim dole, našao se čovjek koji će pozajmiti. Ja nemam s tim ništa. Ja sam samo obavijestio ljude da neko traži šta. Nisam ničim garantovao, niti sam preuzeo odgovornost na sebe. Znači, ako ne vrate, pare i slično tome. Pa se gleda kada sam ja bio posrednik tu u obavještavanju. Šta je moja uloga u svemu tome? Je li uloga nekakvog garanta, žiranta za to da ću ja vrati ako neko ne vrati? Ne, ti nisi pozajmio pare meni, ti si pozajmio pare toj organizaciji, dužan da tražiš pare od organizacije. A ja sam ti samo bio tu servis da ti kažem kome i šta. U protivnom, ne možeš tražiti pare od mene. Da ja moram tražiti pare, jer u protivnom, braću, nikada niko ne bi pomogao šta. Nikome ni za kakvu pozajmicu, jel tako? Jer uvijek sebe možeš uvući u problem, jel tako? Da ti sutradan moraš... Čovjek našao djevojku. Hoće da se ženi. I pita tebe neko, šta je? Kažeš, ja u njoj znam dobro i u njoj familiji. To je ono što ja znam. I on je oženi. I kad je oženio, onda vidio koga je sebi doveo. I onda kaže, trebao bi te, kaže, jedan dan, možeš mi doći malo. I ti mu dođeš i oni kuke i motike po tebi. Ti živ bio, ja sam rekao ono što znam i ne možeš na meni. Ti si dužan da provjeriš ko je, šta je, isto tako po pitanju kome daješ dug, da znaš
Kome je daješ i ko ti garantuje da je ta organizacija ili taj pojedinac da su povjerljivi, da će vratiti i tako dalje. Tako da ne treba davati, obavezivati ljude onim čime ih nije obavezao din islam. Samo obavještavanje ili prenošenje zahtjeva nečijeg do nekoga ne znači da garantuje čovjek šta? Da će se to, znači, vratiti na vrijeme ili da će se ispoštovati, znači, dogovor.